I odavde je potekla sa naših prostora, je potekla pismenost u Evropu. Zato mi gde god dođemo se osjećamo duhovno superiorni, jer ovo je kolevka evropske civilizacije. Evropske civilizacije. Ja sam o tome pisao u mojoj knjizi Kratka istorija Srba, koja treba se pročita. A šta hoću da kažem? Kroz celu istoriju, jevreji nauka, su bili... Nauka i religija.com, je li tako? Ima na sajtu nauka i religija.com, imaju razne knjige, ali knjiga Kratka istorija Srba može da se pročita i da se kupi, može besplatno da se preuzme, može da se kupi na sajtu kratkaistorijasrba.com. Napravio sam specijalno sajt za tu knjigu, kratkaistorijasrba.com. Inače, je knjiga posljedna na sajtu ordeni.rs. Znači, na ordeni.rs, kad se klikne knjige, iskače gore Kratka istorija Srba. Znači, to je obavezno štivo koje bi trebalo da pročita svaki čovjek. I onda će da razume zašto je srpski narod proganjan kroz istoriju. Zato što je srpski narod najviše sačuvao, osim jevrijskog naroda. Sačuva taj neki identitet, tu neku želju da sačuva neku slobodu, nešto. Mislim, mi smo razvaljeni, ali kod nas još to tinja. Kod nas i kod ovih drugih slovenskih naroda. Kod Hrvata isto. Kod Bošnjaka, kod Makedonaca, kod Bugara, kod Rumuna, kod Mađara. To su narodi koji su još sačuvali, kod Rusa, Belorusa, sva taj slovenska, ali najviše ovde kod nas na Balkanu, koji su sačuvali taj izvorni, oni ne znaju to svoje poreklo. Jer ti da pitaš istoriju, ja sad planiram da pišem knjigu Kratka povijest Hrvata, jer Hrvati ne znaju svoju istoriju. Sad sam napisao kratku istoriju Srba, da Srbi znaju svoju istoriju. Srbi veruju u falsifikovan dokument Konstantina Porfirogenita, to je dokument koji je falsifikovan u 17. veku. Inače, knjiga iz 10. veka. Razumeš, falsifikat, i svi srpski istoričari se kunu u Konstantina Porfirogenita, koji kaže, mislim, ne kaže on, nego taj falsifikator koji je dodao to jedno poglavlje na njegovu knjižicu o upravljanju carstvom, dodao je jedno poglavlje koje zove o narodima. Znamo ko je to falsifikovao, naši prijatelji sa zapada, iz Rima, i tamo se kaže da su Srbi dobili ime po servus, što znači robovi. I to su prihvatili ovi Mickey Mouse srpski istoričari, svi do jednog. Razumeš? Tako da, protokoli Sionskih mudraca su jedno od najvećih bljuvotina koja je napisana u istoriji. Protokoli Sionskih mudraca su Sotonska Biblija. To je sam Soton napisao da bi huškao protiv Jevreja, koji su u svakom pogledu najbolji šta god uzmu da rade. U svakom pogledu. Vidite, da je on huškao to i protiv nekog drugog da je huškao. Nebitno sada, neka bude neki ali pazi, drugi narod opet. Šta ima da huška? Šta ima Soton da huška protiv Nemaca kad su Nemci legli na rudu? Ima retkih pojedinaca koji su ozbiljni. Soton je pravio falsifikate protiv Jevreja i pravio je falsifikate protiv Srba. Pole kako je srpska istorija falsifikovana. Pole kako od srpskog naroda se prave drugi narodi čija se istorija falsifikuje. Soton to radi protiv, razumeš, protiv Jevreja najviše, pa onda protiv Srba. A protokoli Sionski, i sad ti uzmeš, brate, čitaš falsifikat nad falsifikat, najveći falsifikat u ljudskoj istoriji. E sad, očigledno da postoje određene strukture koje su se izborile da se protokoli Sionskih mudraca smatraju falsifikatom i da to se ne dozvoljava da se emituje. Postoje određene strukture koje su za to. Jevreji se bore gde god mogu, koliko mogu da se ta knjiga, iako antisemitizam je svuda u svetu u porastu. Oni su imaju neki uticaj, da li plaćaju reket, da li su oni vlasnici nekih delova, ja ne znam, neki uticajni Jevreji koji se bore protiv antisemitizma. Ima i tu svakakih ljudi, i poštenih i nepoštenih, ali generalno taj trend. Jevreji su u svakom pogledu neko od koga možeš da učiš u ovome svetu. Najbolje kad učiš iz Biblije od Boga. Ali u ovom svetu, da ti praviš antisemitske, da čitaš antisemitsku knjigu na svom YouTube kanalu, brate. To što ste strajkovali, to je najmanji problem. Zameraš se Bogu ili čitaš nešto što je bljuvotina. Pa da, ali vidi, mislim, znaš kako, ja sam se ogradio svaki put kada sam to čitao. Ne možeš ti, brate, da pustiš pornografiju i da se ogradiš pre toga. Ne smeš da puštaš pornografiju na tvom YouTube kanalu, kraj priče. To je pornografija. Protokoli Sionskih mudraca su pornografija, bato. To ne smeš da puštaš, ne možeš ti da se ogradiš i pustiš pornografiju. Ogradiš se i nekome siluješ ćerku. To ne može. Ma da, ali znaš kako, ja nisam nikad, prek sam izbjegao, nisam pominjao uopšte taj narod, samo sam
čitao ono, one planove koji su se obistinili, znači šta se obistinili, pa gledaj šta, kako upravljaju nama, znaš, ali vlastodržci, kako upravljaju našim vlastodržcima, a onda kako vlastodržci upravljaju nama i kako nas lako zavade i to sve. Ali gledaj ti ovo, u 20. veku satanisti izvedu dva genocida na srpski narod i onda oni optuže srpski narod za genocid. Da, da li ti to nešto kaže? Pa po istom obrascu, oni koji su ubijali tokom istorije Jevreje, koji su im oduzimali decu, koji su za njih otvarali konclogore, oni naprave knjigu da su Jevreji ubice, da oni vladaju carstvom. Pa čekaj, ko je uspostavio, ko je postavljao vladare kroz celu istoriju? Ko je doveo Karla Velikog da bude kralj Franačke države preko na Božić 800. godine, kada je formirana Franačka država koja je širila ognjem i mačem katolicizam po celoj Evropi. Kogod nije hteo se po katoliči, bio je ubijen, bato. Ko je postavio Karla Velikog? I sve druge vladare na teritoriji Evrope, jesu postavili Jevreji? Jesu Jevreji pa naravno da nisu Jevreji. Svi ti vladari su ubijali Jevreje. Kada je bila kuga zbog nehigijene i zbog prljavštine u 14. veku u Evropi, Jevreji tu kugu nisu praktično ni osetili, jer oni imaju visoke standarde higijene. Onda su ih ovi Evropani optužili da oni truju hrišćanske bunare, da su oni izazvali epidemiju. I onda su ubijali Jevreje, zato što Jevreji drže visok nivo higijene. Razumeš? Tako da, oni izvrše genocid nad tobom, oni tebe optuže za genocid. Oni tebe ubijaju, oni napišu protokol sionskih mudraca, opišu obrazac kako oni manipulišu ljudima, i onda tebe optuže da ti manipulišeš ljudima. Razumeš? To je satanska filozofija, da on tebe optuže za nešto što on radi. I to ti je ugaoni kamen današnjeg pravosuđa u svetu. Oni tebe lažno optuže. To ti je pravosuđe inkvizicije. Oni tebe lažno optuže i ti trebaš da dokažeš da nisi kriv. Pa valjda one koji te optuže treba da iznese dokaze da si kriv. Oni tebe lažno optuže da si ti nešto počinio. I ti trebaš da se, i onda dva su aspekta u tom satanskom pravosuđu. Pored lažnog optuživanja, ti moraš da dokazuješ da nisi kriv. I koncept zaštićenih svedoka. Dovedu čoveka čiji se identitet ne zna. Evo sada ćemo čujemo šta je rekao svedok X542. X542 je rekao da ste vi silovali, ubijali, prodavali drogu, dararara, vava, vava. Čekajte, da vidimo ko je taj X542. Ne, mi moramo njega da zaštitimo. Razumijem, ćete vi da ga ubijete ako mi objavimo i vaša teroristička organizacija. I ćete da ga ubijete ako mi otkrijemo njegov identitet. Mi njih hoćemo da sačuvamo nevine ljude. On se odvažio da bude hrabar da objavi vaša kriminalna dela. I rulja bez mozga koje oni prodaju cigare, alkohol, kafu, rafinisane proizvode, pornografiju, futbal, hollywoodske filmove. Viš kako je pravosuđe ispravno i moralno demokratsko pravosuđe. Vidiš? Zumeš? To je ta fora. Oni tebe optuže. Poleti kad su oni optuživali Srbe za rat 90. Ceo svet, brate, je verovao da su Srbi teroristi. Ceo polupali svet. To je slika ovog izmanipulisanog čovečanstva, brate.